Vjerujem da je 90% vas ušlo na ovaj video zbog samog naslova, jeli? Međutim, braćo moja, odmah na samom početku, lajkujte video zato što je ovo prank za sve vas, a možda će i da bude obrisan, vidjet ćemo. Uglavnom, lupte subscribe, upalite to zvonce, a zašto ja uopšte snimam ovaj video? E pa zato što Impadin Krskadin i ja se vraćamo na Trovo. I vjerovali vi ili ne, ali ja sam trenutno live na Trovo, link imate dole, svi prvi u deskripciji. Znači, otiste, braćo moja, čisto javite se u chatu, zavalite se, uzmite kokice, čips, smoki, šta već volite, jedite i uživajte, gledajte nas kako igramo GTA 5 trke, možda Roblox, možda Minecraft, vidjet ćemo. Tako da to je to u suštini što sam trebao da vam kažem. Braćo moja, dođite svi, vidimo se odmah i sad, nemoj da me zezaš.